čitali smo i dremali smo i pevali. I uskoro je vreme za moju čajanku. Čekala sam savršeni dan za moju prvu čajanku u vrtiću i taj dan je danas. Da li ste čule to? Čuje se neki zvuk. Slušajte. Ne, tišina. Da li vi čujete? Ne? Evo ga opet. Moram da pronađemo dakle dolazi taj zvuk. Bićemo tihe dok tražite. Mislim, bićemo tihe. Hvala, Kindy Kids. Nastavite da budete tihe. Moja čajanka će biti najsavršenija čajanka ikada. Da! Mislim, da. O, Bože, zaboravila sam da svima kažem koja je tema. A sad ne mogu to da kažem glasno da bi svi čuli. Šapni meni, a ja ću preneti sledećem kao igriša putanja. Da bi čajanka bila savršena, ponesi svoj omiljeni šešir. Da bi čajanka bila savršena, ponesi svoj omiljeni peškir. Prenesi dalje. Da bi čajanka bila savršena, ponesi svoj omiljeni šimšir. Da bi zabava na drvetu bila savršena, ponesi svoju... šta beše ono? Šišarku? Rekla je da bi zabava na drvetu bila savršena, ponesi pogačicu. Šeli i Jovka jajastične avanture! Ne mogu da verujem da smo pozvane na čajanku, zato sada kupujemo šešire. Razvedri se, Šeli! Šta kažeš za neke sa perijem? Da sam htela da nosim perje, ja bih se izlegla. Znam šta ti treba, nešto što će istaći tvoj ukus. Šeli, Jovka, izgledate ukusno. Spremne za zabavu? Da! I ti, salatice. Dobre vesti, drugari, ponovo možete biti glasni. Da! Ispostavilo se da meni zvoni uvo. Približite se pa ćete čuti. To se dešava nama zvezdama. Pažnja! Nadam se da ste dobili poruku jer vreme je za čajanku. Marshmallow! Trebalo je da im kažeš da ponesu svoj omiljeni šešir. Ali ja sam čula omiljeni peškir. Peškir ima više smisla. I baš niko nije dobio pravu poruku. Sada čajanka nije ni malo savršena. Možda još uvek može da bude. Ali tema čajanke su bili šeširi. A niko ne nosi šešir. Pa, osim Šeli i Jolke. Potpuno suprotno od onog što sam planirala. Ali nisu li naše razlike razlog što nas toliko voliš? Moja prabaka je uvek govorila. Ne možeš da promeniš druge ljude, ali možeš sebe. Vaša prabaka je bila super bistra. Pa, ona je bila zvezda, tako da... Pažnje, molim! Čajanka sa šeširima je otkazana. Ali počinje igra šaputanja na čajanci. Neka svako zgrabi stolicu. Možete li da doda... Ne, gospođo Dugić. Tema je šaputanje, tako da morate da šapnite nekome. Kao u igri šaputanja. Dodaj smeće. Oho, kapiram. Dodaj šećer. Da li si ti to rekla igra? Ma ne, rekla sam hej Marshmallow. Ali sada si ti rekla igra. Rekle su duplo igra. Prstićima, njišite kolenima! O, a ja nemam kolena!